Dobrodošli u Keštac. Majo. Možete slobodno da izrazite neku vrstu emocije. Kakav je poljubac u imenu benda Milića Vukašinovića? Da postoje dva tega od jaja. Na drugom pitanju ćemo da pogledaš. Ti? Ajde, reci. Ajde ti. Kako se zove Ero Ojdenić? Može prvo slovo. Ovo ti treba. Ako nije neko trik pitanje. Ćao. Kako se zvao brod kojim je drug Tito oplovio svet? Zovemo njenog tatu. Nije poznalo Tito? Pa nadam se. Keš taksi, petak u 21.30. Samo na Blic televiziji. Prijatelj emisije Yandex Go.